otvara, Beograd se i otvara ga Karađorđe, i u njega da dođe. Karađorđe na čelo, a za njim sve vojvode, a za njim sve vojvode, stupaju Beograde. Ustaj, stara Srbijo, i golema Rusijo, pozdravte nam pesmama srpskog vožda Đorđija. Pozdravte nam pesmama srpskog vožda Đorđija. Koje kude osedeh, načisto obele u ovoj prostranoj Rusiji, čekajući da se u Srbiju vrati. Brke sam ubranio, a i kosu ću uskoro. Kad se u Srbiju vrnem, da me vide onako kakav sam nekad bio. Tamo mi ostaše 2 groba, očev i bratov, a i Srbija sva u ranama. Koje kude kad se samo setim kako smo počeli i zašto smo počeli. Zato što sve na svetu je imalo negde svoj kraj, koji mu se kad tad morao sagledati. Sem neprestanog turskog zla, koji od najgoreg ima gore vele Srbi, kojima se ono na vekove proteglo još od Kosova, kad su slobodu izgubili. A najveće zlo nastade u vreme kad Srbijom Dahije ovladaše, nezapamćeno zlo, bez kraja, kao što ni propast nema dna. Jedno zlo je iskalo drugo, zločin je tražio veći, sila se silom naciljavala, a nesrećni srpski narod sve to morao da trpi, naredan većim globama, zulumima i beščašćima. Vidim ja, Đorđije Petrović, u narodu već znam kao Karađorđe, da se Srbija za krajniki mora, da je došlo vreme da tiranstvu stanemo nogom za vrat i da druga srpska pravda postane sudija. I stanem se sa uglednim knezovima o ustanku dogovarati, za njega pripravljati, to čuju to Dahije poduče. Pa umesto da zulume smanje, odluče da nas sve poseku. Umalo da u tome uspeju. Mnogi su im na reč doneli svoje glave. Kad sam čuo da su ubili Marka Čarapića, kneza Stanoja, Aleksu Nenadovića, Iliju Birčinana, ja sam izmakao u šumu koje kude nisam čekao da mi Turci sa ponudama dođu. U šumi sam se sastao sa Jankom Katićem, Vasom Čarapićem, Arsenijem Lomom, Milanom Obrenovićem, Stanojem Glavašom i mnogim drugim beguncima. I stanemo se dogovarati šta nam valja činiti, a samo se jedno moglo, da se branimo i da bijemo i mi Turke po duši. Kad ćemo vezani ženskim reti od njihovih čelata i zejza, bolje da mremo ko ljudi, junački, barem da zamenimo svoje glave i da pokajemo svoju braću. Raspoštimo tajno skupštinu glavnu skupiti na sretenje gospodnje u Orašac kod kneza Marka Oraškoga. Tu smo objavili nameru, ako nas sav narod posluša, da sve hanove popalimo, a sve suvrše njihove Turke poteramo. Na ovo ljudi poviču da oni hoće svi na to dobrovoljno pristati, samo da ja
Karađorđe, budem glava pred narodom. I što god ja koje kude zapovedim, da će oni slušati. Na ove reči, ja sam im lepo odgovorio svima, braćo, sad kad ovo delo započinjemo, treba nam izabrati između nas jednog za starešinu. Ni kuća ne može bez starešine, a kamoli ovoliki narod. Ja sam, braćo, da nam vožd bude Stanoje Glavaš. Stanoje neće. Naviko veli da zapoveda Ajducima. Ajduci, veli, nisu narod. Predložio sam im ne za Teodosija. Teodosije neće, jer je knez. Knez je, veli, da miri narod, a ne da ga buni. I ponovo su okrenuli na mene. Govorio sam im da ne umem upravljati narodom. Što ti ne znaš, mi ćemo ti pokazati. Branio sam se kojekude da sam ljut, prek i zao. I da ću, ako me neko ne posluša i skrene u stranu, da ću toga da ubijem. Baš nam sad takav i treba, govorili su, za kojim ćemo i u vatru i u vodu. Kad više nisam imao kut kojekude, još se moj pobratim Glavaš razgoropadi, pa mi veli, pobrati me Đorđe, ako se ti ne primiš za vožda, ja s mojim Ajducima odoh tamo, oklen si me amo i doveo. I kad više nisam imao kut, velim, 3 put sam i pitao, dobro, braćo, hoćete li me? A oni? Hoćemo. Hoćete li, braćo? Hoćemo! Ovo je malo više ličilo na nećemo nego braćo. A drugi put pitam kojekude, braćo, hoćete li me? Hoćemo! Malo. Imam utisak da me neki neće. A da ne menjamo tok istorije ovde, na ovom znamenitom mestu, blizu Orašca. 3. put, braćo, pitam, hoćete li me? Hoćemo! Hoću i ja vas. Braćo, samo ovo da mi rečem. Svaki da zna da ja hoću svi u slogu da dođu. Da više niko ne tera pisme stare, da se Srbija ne deli i da u njoj budu svi ko jedan, da lopova i razbojnika. Ako ga nađem u izdaji, po duši ga, toga ću da odesim. Braćo i sestre, nema veće časti ni imanja od slobode. Slobode da se rodiš kao čovek, da živiš kao čovek, da radiš kao čovek i da mreš u svojoj kući kao čovek, a ne da te robi, pljačka i jadi svako ko čalmu nosi. Slobode je da gledaš svoju decu kako raste. Slobode je da slaviš krsnu slavu, pa da sa prijateljima na slavi zapevaš pesmu staru, ko vino pije u slave Božje, pomoz mu Bože i slava Božja. Braćo, više nam povratka na staro nema. Od sad će da budu bojevi golemi, a mi ćemo do slobode doći i do naše stare srpske slave. To vam velim ja, od vas sad izabran za vrhovnog vožda Crni Đorđe.